Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Ona stalno misli na tog svog šefa. A da vidi da tog šefa, šta će onda kaže moj šef? Šefe, stalno misli na šefa. To žena moja ima slom od tog nekakvog šefa, ne znam kako taj šef izgleda. Je bolji od Rpinca ovog šefa. Da vidimo tog šefa kako će onda reagira na ovog Rpinca s bornosti sportom. Napisano šefa, stalno šef, stalno ko Pa šta ću? Šta ću ja jadna? Samo misli na šefa, da. Da taj šef, kako izgleda taj šef? Uopće ne misli na mene. Samo misli na šefa. A za koga si se udala nego za Rpinca? Ne, ona misli na šefa. A dosta mi više tog šefa ne znam. Kada ćemo mi da riješimo te obračune sa tom šefom svojim? Šefom dođe da te ja znam. Više. Ne mogu više to da pritim pritisak na moju ženu. Od tog šefa. Dobro. Budi mi. Do sljedećeg susreta. Bog. Šef, sam lagano. Sad ću da lagano.